a učestvujete i ove godine? Da, učestvujem. Da li vaše kolege više bojice imaju neke šanse da mogu putiti? Pa, postoje analitičar koji kažu da mi nema premca, ja ću se naravno potruditi da obranim to ovaj i četvrti put. Znači repriza? Ja se nadam. Sad je u trajnom vlasništvu, tako? Da, ovo jeste. I idemo po drugu ili? Ovo po novu koje je prelazno sad, ne znam, nije se desilo ovo još u istoriji. Vidjet ćemo šta će biti ako bude bilo četvrte titule. Hvala. Recite nam malo nešto, šta iziskuje to od vas da budete trostruki vitez u zastavku? Pa, mnogo stvari, pored sreće, potrebno je dosta čelične koncentracije, volje, truda, rada, dosta požrtvovanja. Konj mora da vam bude dobar, poslušan, vi morate savladati veštinu jahanja maksimalno. Sve to kad se uklopi, kao što rekao sam, malo sreće, može se dođi do titule. Da li masovna publika smeta ili pomaže jednom takmičaru više godine? Pa ono... Da nije ne se čuje, tako? Da, čuje se, ali u trenutku kada se krene, kada se radi, radnje, kada se u akciji i ne čuje. Pre ili posle, da, tokom takmičenja ne.